Znate, on ma... Ajmo društvo, možemo. Dovoljno dosta se uspio set tako to nije da ja ne bi u sebi to makali. Ja bih rekao. Dobro, mislio sam da ću se zbriti. Ali kada se zove, dobro. Šest. Tam baš to ono teoretiče. Kužiš ti sam to. Switcha. Ima Switcha, to je bilo to. Samo mogu skinuti dolazi. Cijan turn ispred mene. Da su zamijenjeni. Ima
ne, sada nisam oko dvije, sad ću ih teći ti jednu ovakav. Energijski onda nisam. Da, ne. Imam ti... Da, dva power. Okay. Da, ako ću upat switch ili ne, da, ne, budemo li se mogu. Možda je bila greška, ali imam nešto drugo. Mislima. Ok, imamo roka tove, mislim. A teško da ćeš ti sad povući switch, stadion i energiju. Ono. E, požega, jel mačok i zaustavlja GX napad od ovog SP-ona? Treba bi, da. Ali on punta da je među onaj 10 damage countera ili... Še te šta piše na mačoku? Za ovoliko si se izlazio. Damage, ovaj puta countera. Switch. A ne znam, a dobro. Preventa. Dobro. Da. Za ovoliko pođe, nisam svjesna, ne. Znači, kaj imaš energiju, ali nemaš stadion. Nemam stadion, nemam energiju. Ne znam. Ajde, evo stadion. Ali kužiš plan, sjedni me nokauta. Ti bi se našao u poziciji da bi ja imao Bistring aktivno plus dva charger pa. To bi ti bilo još gore. Jer onda sad možeš imati GX, sad možeš imati teoretski bolje šanse. Ne znam koliko je to punk to bilo, ali dobro. Mystery Treasure. Ovo je moglo biti very, very ugly za mene. Pa sam imao dobar top deck sad. Save the day. Tapu lele ili...
ili na impuls. Dobro, ćeš biti s tebi. Ima neka ova Gyarados. Na točki Gyarados je to. To je bilo dobro. Te ovi svi ima dva da sve polove tvoje najbedekto. I oni mi još ne vidi, još ne još moraš, ne moraš, no ima vikne, treba bi... Kod nam je tako imam ti guzbu. Tako. Vije, ne, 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 Ja bih imao se bolji setup. Dobro je Blsefo, ali
Fal 8 bis 3-0. Kaj između ostalo? Fal mi bis 3, da ga možeš odmah od prvog poteza. Nije, nešto bi fal, nije, nekak mi je kaj. Pa meni se čini dosta dobar. Mislim kao, ne, ja ne mislim da mu fali išta. Mislim da ima sve što mu treba. Te energije, znaš, što moraš diskardat nekako kao, znaš. Ne znam šta bi. Ideš prvi. Čak ti bolje krenut sa Blasekovom drugim, vjeruješ. I možeš odmah uzeti price prvi potes. Mislim da si tu definitivno u boju prednosti. Skoro ti sve jedlo, dobro ti ideš prvi, dobro ti ideš drugi. Ali ako ideš drugi čak bolje setupaš, ali ako ideš drugi može čak bolje, ali imaš vremena uzeti taj price. I onda te on može tipa nokautat, ti možeš bi string odigrat. Ne znam jel tu ovaj ima loš scenarij za taj deck. Ja mislim da ne. Premalo ljudi igra deckove koji bi counterali, znaš, modern, znaš. I onda naravno tu gdje je učiš 6 i da vam jako dobro za taj deck. Dobro, ali ovo što ti igraš za 50-50 meč, ono ako pobjediš, da. Visi ko bolje. Ko bolje. Ha, dobro, goca, gledaj, možda budeš prvi. Ti stadion tu od igra Electropower, ode moja Blacephalonu. Nećemo riskirat. Nećemo riskirat. Što ono, odigram GX i povučim energiju, pa nićeš bolje. Bilo bi znao ti nešto o tome kad digaš GX i povučiš energiju s proizvom. Ti zvuči poznato. Sad si opet. Ja mislim da ti namještaš već ovo arenu. Pa igram 28 energije. Joj, on je deck sa onim crnim bistom, znaš kaj i... Guzlaš. ...šest energija u deku i četiri pojme, znaš kaj uđeš. Da, ali je deter naš benča da uđeš. Guzlaš. Možeš igrat četiri ne povališ. I bist ringa. I opet mi se desi, jebem ti, opet sam te mogu KO-at. Gle ovo je. Pa to je, koja je to kuća sreća? Ja uvijek kad igram, ja riskiram. Ali ne, uvijek mi fali jedan dio, da. A, sad imaš kaj, stadion, ali najviše energiju. Ne, imam stadion, opet nemam energiju. E, pa da. Odigrat ću ovo, samo... Da, što si to zvolite. To je stavljeno. Smo doraš. Jesam. Ali smo igrala Nine Tails sam. Možda se treba Oranguru, a sad si mogu upravo po Oranguru, a još nešto. I tipa Nezbol, uzmiš Ultrabol Nezbol, sa Ultrabolom setupaš tipa ne znam. Drugu zera Oru, a sa Nezbolom... Ček, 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 jedan, dva. Hajde, vidiš, između ostalo. Između ostalo. Ajmo vidjet sad šta će to biti. Sad ću morat dobro promiješat tek. Da, za te bistringove. Svoje atra povučem. Evo, izvolim. Dobar je tek taj Ninetales. Jel? Mmm.
150, fali ti jedno. Fali mi B-string. Da, da. Naravno B-string, ono kata preo peta. Je. Ubiš i frajer, baci B-string i dignemo cijeli game. Pa ne, gotovo je. A neko brother koji baci, pazi dva B-stringa u jednom potu za frajer baci. Hajde, ući ćeš jedan. Pitanje li ima energije? Aha, kada nije bilo imaš 17 energije, ali... Ajde šuti fokus ovih pet. Nemo mi pa ja znam, pet Možeš da skadat sve, ne, četiri komada. Samo jedna, četiri. Znam da joj neću izvući, čekaj. Ne, još možem i stringovati. Da. Bora, Cynthia, dobro. Možda možeš ući bi stringove. Ali ne samo da bi stringove, postoji više energija. Da. Pa vrijedi bilo kovo. Puta pa više. Sredst više. Tako da rokaš ove 180 sa 3 energije. A teoretski bi mogao i sa 2 da imaš choice. Ne, mora biti. Ultra ball sam vidio. To je ono kad ti ja govorim, kožiš, da si setupao GX, bi imao veće šanse nego da si me sad nokautao. Jer ti sad nemaš više s čim respondna. Ajde, ono izvučem. Kožiš. Aha. Ono kad si ti odlumio dva put ditova. Daj, šuti, to se ne računa, brad. To ne cijelo jedan dva put ditova. Ono je najbolji slovo. Ono je ditova i na pažne. I onda dva put zajedno. Daj, tiko budi, evo, nikad ne ništa nije pito, brad. Nikad ne ništa nije pito. Secret play, da, sve si je counter deck, samo onako. Koliko je to? Pa ti žiš auri i skuraš counter catcher. Ne, ali to je sve, ja imam... Ne, neko mati šluke, kao to isto. Neko se stavio, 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 energy i counter game. I napadaš, ono. Niš pa, ne. Ajde si. I staviš na ovu video, ovaj kaj urema, udara sam 160. Sada je 1.31. Znaš, jedno ja nemam sreće s kažem. Ne, da što nekako ne gledaj. Pa ne, mene igre, nešto je učinio. Znaš, igre, nekako sam sam sreće. Znaš, igre, nekako sam sreće. Znaš, igre, nekako sam sreće. Znaš, igre, nekako sam sreće. Ne, da je ovo prvi put. Da,
Preko sreće nam ni šruc. Sreće, nego nisam od 3 bi stringa ni jedan povukao. Znaš što sam ja povukao? 3 ultramo. A ne bi stringa. Škod nisam 3 bi stringa povukao. Nisam povukao, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125